lepo čestitao ovaj dan. Ovom prilikom bih da se zahvalim svima koji su mi pomogli u realizaciji ovog koncepta, Upravi za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane, kao i Medija centru odbrana i posebno direktoru pukovniku Biljani Pašić. Takođe bih se zahvalila gospođi Ani koja me je svih ovih dana sprovodila i pomogla u organizaciji. I naravno hvala svima vama što ste došli.